Čekaj da ti svetlosti. Imam za vas samo jedan kratki mali video nečeg što mi se trenutno desilo, u stvari malo pre. Išli smo Ivan i ja nešto do grada da kupimo papuče meni, pošto večito nosim njegove papuče koje su mi 50 brojeva veće i onda jutro sam zapela i pala, malo se nisam slomila i ono rekao, ajde stvarno je krajnje vrijeme, kupim sebi papuče. Uglavnom, prošla nedelja je bila jako naporna. Izdešavalo se svašta. Uglavnom, onako, baš sam umorna debelo. Se probudila danas i tako to neko raspoloženje, ono kad mislim, ne žele mi se ništa, nego samo prosto ono kad si premoren, ono, totalno si umoran, da ono ti onako nekako raspoloženje, samo bi se tako šuškala negde i ono, onako malo sam iziritirana, ne znam, ono, lako, jel? I tako sve mi nešto smeta i to i onako nekako osetljivo se osjećam. I sad tako idem kroz grad i nosim tu vibraciju u sebi, jel? I razmišljam kako ću kao idem kući ovo i ono i da se opustim i ali pre toga imam još da uradim ne znam šta sve i onda sam tako, jel, brudingujem to u glavi. I svoje vrijeme nekako se ne osjećam dobro, imam nekako lošu tu vibraciju I tako sam sva nekako nervozna i ona, džangrizava. Aj, to je prava reč, džangrizava. I jednom trenutku sam i tako idemo i zaustavim za dvoje ljudi, nekako dva čovjeka u nekim srednjim godinama i kao možemo da im kažemo kao gde je poslastičnica Šeherezada u centru tu kod nas u Novom Sadu. I mi kao pa da i ne znam šta mi tu krenemo da objašnjamo, a ja primetim da kad su oni nama prilazili, ovaj jedan je nešto gledao gore u zgradu. Znači, ako onda šta gleda u zgradu, ono kad mi se obraća kao... I ja sad, Ivan je jeo neki sandvič veganski i sad on tu njima objašnjava, žvaće, je rekao samo pravo i ne znam šta. Rekao, jedno, vidite, one, isto oni beli suncobrani tamo. Tako kaže čovjek meni kao, a kao, pa ne, vidimo mi, kao, znaš. I ja uklavirim da su ljudi slepi. I ništa, tu mi sve sa osmehom smo se razišli s njima, objasnili im da je šta kako. Znači, kako smo se udaljili od njih, ja sam takve suze krenu, znači ne mogu, idem centrom, nosim onu kesu i plačem, znači, od takve, ali, znači, nije prošlo minut, jedan od kad sam rekla kako smo išli, jel, ja i Ivan, ja kažem, rekao, ja tako se osjećam, ono, potpuno nekako, ono, kiselo i sjebano i nije mi, vibracija mi je katastrofa. Bila sam skoro svesna da sam takva, ono, da se tako osjećam, ali kao, ajde, ono, idem sad kući da se šuškam pa ću da se smijem. I nije prošlo ni minut i mi sretnemo njih i to sve i, kažem, tako mi je došla neka zahvalnost, bukvalno, da sam, znači, samo moment, čujem da neko došao poću da završi video, Znači, počela da plačem, ono, skoro sam se ovako, u momentu sam se ovako shiftovala, znači, u momentu samo sam ono kao, hvala ti Bože, znači, ja vidim, ja imam ove moje oči, šta se ja žalim, ko se ja budala, kakav umor, kakav, vrima, srećna sam što mogu da se umorim uopšte, što imam zbog čega da se umorim. Tako da, hoću kažem da, ono, sve je stvar perspektive i tačke sa koje gledate svoj život i ovaj sadašnji trenutak i eto da porazmislim o svima o tom, idem sad da uživam, da pravim rusku salatu, da se ušuškam u ćebe i da osjećam zahvalnost na onome ko jesam i na mom životu, na onome šta jeste. Ljubim vas puno, obožavam vas sve i budite zahvalni, to je najbitnije u životu, najbitnije. Ćao! Tu sam!